Dobroveče, dragi moji. Evo nas u još jednoj emisiji, o još jednoj, u još jednoj dobroj priči, eto, tako da kažemo, kao i svakog ponedeljka, gde ja verujem da ste tu uvek sa nama i da čekate da ispričamo jednu dobru priču, da damo dobre savete i da saznate pa čak i ono što niste znali. Uvek kažem, jedan dobar prijatelj i pravi prijatelj treba da postoje u životu, a to je Medicus Universalis. Tim lekara, tim dobrih prijatelja, tim ljudi kojima verujemo, koji veruju u nas, koji su tu, da naš osmeh uvek bude na licu i da nikada ne budemo tužni. Pre nego što krenemo ovu priču večeras, ja sam vam već i najavila da ćemo pričati o dečijoj hirurgiji, pričat ćemo o našim mališanima, koje su to najčešće bolesti, koliko je dečijim hirurzima teško kada treba da obave operaciju i koliko su srećni kada to naravno obave uspešno. Pre toga idemo na jedan blok reklama, a onda se odmah vraćamo pa ćemo nastaviti jednu dobru priču koja će verovatno mnogi mame večera zanimati. Dom zdravlja Medicus Universalis je savremena i dobro organizovana medicinska ustanova koja obezbeđuje kvalitetnu brigu o zdravlju dece i odraslih. Stručni tim i maksimalna posvećenost pacijentu su osnovni kvalitet u ponudi zdravstvenih usluga. Na 1300 kvadratnih metara u 17 savremeno opremljenih ordinacija radi preko 60 stalno zaposlenih. Pacijentima su na raspolaganju terenska služba i prevoz pacijenata u zemlji. Na novoj lokaciji u rasadniku u savremeno opremljenom prostoru radi kabinet za magnetnu rezonancu. Na kvalitetnim aparatima rade vrhunski stručnjaci radiolozi koji će vam dati pismeno i usmeno objašnjenje snimka kao i eventualni predlog šta dalje. Tu je i ekipa iskusnih konsultanata, specijalista iz Beograda, Niša i Vojno-medicinske akademije kojima se možete obratiti za savjet i kompletan pregled. Dom zdravlja Medicus Universalis. Evo, dragi moji, nadam se da nas niste dugo čekali, brzo smo se vratili i nastavljamo ono, tamo gde sam stala, gde sam obećala da ćemo imati dobru priču i da ćemo čuti dobre savete večeras. Doktor Dragan Arsić, specijalista dečije hirurgije, večeras je sa nama i mnogo što ću ja njega da pitam, a nadam se da ću dobiti i dobre odgovore. Doktore, dobroveče. Dobroveče, vama i vašim gledocima. Hvala što ste odvojili vreme, pogotovo za ove naše mlade mame, koje tako nekada kada deca imaju neku boljkicu, one su uvijek u nekom strahu. I jao, da li neće na operaciju, jao, šta će biti, da li nije nešto strašno. Kao i svaki mladi roditelj, svi se nekako mnogo plašio. Ajde, naravno, pa to je sasvim prirodno. Jel da? Eto, odlično. Da krenemo odmah, pre nego što vas ja pitam mnogo što ste kao majka, imam puno pitanja da postavim ovaj večeras. Šta je to dečja hirurgija? Od kada se razdvojila hirurgija i dečja hirurgija, da su to neke dve različite grane? Da, dobro, zanimljivo pitanje, zaista, zato što je dečja hirurgija relativno mlada hiruška disciplina. Kod nas u Srbiji praktično počinje da se razvija 50. godina prošlog veka i to po uzoru na francusku školu, pošto je Francuska jedna od prvih evropskih zemalja koja je u kojoj se praktično shvatilo da dete nije organizam u malom, već da ima, da nije organizam velikog u malom, već da ima svoje specifičnosti, pre svega zbog intenzivnog razvoja u periodu od samog rođenja pa sve do 15 godina. To je uzrast kojim se praktično bavi dečja hirurgija. Naravno, kažem da u vezi sa takvim shvatanjem počeo je razvoj i na sekundarnom nivou u gradovima kao što je Kraljevo, Valjevo, Niš, u ovim gradovima veličine Kraljeva i Valjeva počeo razvoj dečje hirurgije tako što su odvojena odeljenja, dakle posebna odeljenja su formirana, a
u većim gradovima kao što Kragujevac, Niš, Beograd, Novi Sad, onda su i formirane i klinike. Što je jedan novi kvalitet u lečenju najmanjih, odnosno najmlađih pacijenta. Najslađih i najmlađih. Absolutno. E sad ovako, koje su neke najčešće bolesti kod naših mališana da moraju da imaju? Dečja hirurgija, dakle, bavi se hiruškim, odnosno urođenim i stečenim oboljenjima organa za varenje, uključujući trbušne organe. Zatim, bavi se takođe urođenim i stečenim oboljenjima organa, kako mi to kažemo, bubrega i mokrovodnih organa ili urogenitalnih organa, uključujući dakle i polne organe, i bavi se urođenim i stečenim oboljenjima koštano-zglobnog sistema. Ja se trudim da... Da to bude onako narodski, da, i što razumiješ. Govorim. E sad ovako, kada kažete kod organa varenja, zašto kod mališana dođe do tog oboljenja? Evo, znači, jedno od najčešćih oboljenja. Znači, kada sam govorio o specifičnostima, za to sledeći su argumenti. Dakle, postoje oboljenja koje se javljaju mnogo češće kod dece, a ređe kod odraslih. Mnogo ređe, recimo, kod dece, a češće kod odraslih. I evo, jedno od najčešćih oboljenja koje se javlja često i kod odraslih i kod dece, to je upala slepog creva. E sad, da vas pitam ovako, da li je istina, ja sam to negde pročitala, pa sam čula tako od nekih prijatelja, da li je istina da nama to slepo crevo uopšte nema nikakvu funkciju i da nam uopšte nije potrebno, da nam samo pravi problem? Pa, praktično da, praktično nema nikakvu funkciju, ali jeste u razvoju jedan, kako mi to kažemo, rudimentarni za ostatak. Ali je, eto, najčešće hiruško oboljenje trbuha. No, možda su zanimljivija druga oboljenja koje se javljaju u najranijem djetinjstvu i neka prepoznajemo još za vreme intrauternog života ili odmah po rođenju, koje zahtevaju apsolutno odmah hiruške intervencije, pa ponekad se događa da mi, a što je najbolje, da mi dečji hirurzi čekamo porođaj, pošto je dijagnoza postavljena pre rođenja, čekamo porođaj kako bismo odmah nakon rođenja uradili intervencije. Jedna od takvih je takozvani defekt trbušnog zida, gde praktično creva nisu pokrivena trbušnim zidom, i to su veoma složene intervencije koje zahtevaju, dakle, odmah što hitniju hirušku intervenciju, odnosno čiji ishod zavisi od toga u koje, što se ranije uradi pre nego što dođe bilo kakve infekcije, to je rezultat i mnogo uspešnije. Dakle, savremena medicina, pre svega ultrazvučna dijagnostika, nam je omogućila da mi određene vrste bolesti prepoznajemo u takozvanom intrauternom životu i da planiramo operaciju odmah nakon rođenja. Naravno, druge neke anomalije, oboljenja, takođe prepoznamo odmah posle rođenja, ali govorit ćemo o urođenom ušišćenju kukova, o deformacijama stopala i kako se... Kad kažete ima dosta oboljenja i dosta tih deformiteta još dok su kod u majkinom stomaku, još dok deca nisu ni rođena. E sada, kada dete napuni neke 3-4 godine i desi se da ga boli redovno koleno ili da posle nekog duže hoda bole ga noge, boli ga kičma, koji se tu pregledi kao ovi hiruzi, na šta odmah obratite pažnju? Evo, to su specifičnosti, recimo, kada sam govorio o nekim promenama, razvojnim promenama, to su specifičnosti kod dece, to su neke vrste
periodičnih i prolaznih bolova koje se javljaju na određenim mestima, tamo gde su pripoji uglavnom velikih mišića i u određenom uzrastu. Najčešće su to tipa bola ispod samog kolena na pripoju velikog natkolenog mišića, i to kada su od 7. do 14. godine zbog, kažem, eto tog naglog rasta, obično mi to kažemo zbog naglog rasta, a da nemamo dovoljno, da kažem, da okoštavanje na samom tom pripoju nije završeno, i to ti bolovi traju u zavisnosti od toga da li su deca više ili manje aktivna, različitog su intenziteta, ali traju više meseci pa čak i godina. To je, naravno, nije to nikakva bolest, nego razvojna promjena, i zato roditelji ne treba da brinu, i mi obično savjetujemo roditelje, čak i ne uskraćujemo fizičke aktivnosti, iako se, kažem, ti bolovi pojačavaju kod tih fizičkih aktivnosti. I naravno, javljaju se uglavnom u predelu petne kosti, u predelu ispod samog kolena, nekad se javljaju u preponama, ali, kažem, eto, to su te razvojne promene. Za razliku od nekih drugih koji je zahtevaju lečenje, kao, na primjer, razvojna anomalija kuka, odnosno razvojni poremećaj kuka, koji zahteva lečenje praktično na samom rođenju, ako klinički prepoznamo to u samom porodilištu, onda praktično odmah započinjemo lečenje, a naravno, revolucionarni napredak je mogućnost da pomoću ultrazvučnog aparata možemo na vreme da otkrijemo i da to potvrdimo, to što klinički konstatujemo, da potvrdimo da li je na osnovu ultrazvuka, i da započnemo odmah lečenje. Što je lečenje započeto ranije, to je uspeh mnogo, mnogo bolji. Kada je deformitet kuka i kada se javi po rođenju, da li je uvek potrebna hiruška intervencija ili može sa... Ne, na sreću, kažem, baš zbog ovog revolucionog napretka ultrazvučnim pregledom i konstatovanja, praktično mi smo bar u Kraljevu poslednjih godina praktično sveli smo na izuzetak da to lečenje mora da se završi operativno, znači sve preventivno i konzervativno lečimo takozvanim abdukcionim previjanjem pomoću niva gaćica, kaiševa i tako dalje, kada na vreme otkrijemo. I naravno, za nas je bilo čudno kada je jedan veliki dečji ortoped, Salter, po kome se zove ta operacija kuka, još pre više od 20 godina praktično stanovljena, posle određenog broja godina taj čovjek je dolazio kod nas da vidi kako se njegova operacija radi, jer su u Americi, drugim evropskim zemljama, praktično prevencijom izlečili sve i nije imalo potrebe za operaciju. Tako da kažem, to je jedan ovako od važnih da kažem istorijski prekretnica kada smo počeli da radimo, to i u Srbiji, naravno više od deset godina, ja mislim da ima i više od 10 godina kada smo mi počeli da radimo u Kraljevu, i to se pokazuje sad i kod nas da praktično mi nemamo potrebe da operišemo. Da, odlično. Kada je Bešika u pitanju, kakve su tu? Pa, što se tiče oboljenja bubrega, bešike i mokrovoda, najveći broj urađenih anomalija spada praktično najbrojnije anomalije, urađene anomalije su anomalije kod dece bubrega, bešike i mokrovoda, a to je, znači, pre svega su to proširene čašice bubrega,
onda suženja na mokrovodima, a zatim neke proširenja na samom otvoru između mokrovode i bešike, pa kada dolazi do vraćanja mokraće u mokrovod, pa u nekom većem stepenu i do samog bubrega. Ali ono što je važno da roditelji znaju, to je da svaka mokraćna infekcija koja se ponovi u više navrata, dakle, ili kako mi to kažemo, pozitivno nalaz bakterija u mokraći, u tri navrata zahteva jedno potpuno urološko ispitivanje, pre svega ultrazvučnim pregledima, a onda, ako treba, onda i snimanjem kontrastom, odnosno rengenom, bešike i bubrega, da bismo ustanovili da li postoji neko organsko oboljenje ili ne. Jedno od najčešćih takođe anomalija kada su pitanju genitalni organi kod dečaka, to su nespušteni testisi i to spada u jedan možda najveći broj pored kila, odnosno hernija, po broju najveći broj operacija spada. Da, kila ide. E sad kažu kod devojčica, što se tiče bešike i bubrega, najveći problem može da donese Escherichia coli, koja je jedna od najgorih bakterija, a kod njih je to mnogo češće baš iz razloga što ako duže nose pampers, pa kaže može kod dece napraviti. Naravno, devojčice su podložnije zbog anatomske praktično zgrađe, podložnije jer imaju kraći taj spoljni kanal, naravno, da. I podložnije su tim infekcijama, ali svaka ta infekcija koja nije uslovljena organskim oboljenjem, o čemu se malo pre govorio, znači nekakvim anomalijama bešike, bubrega i tako dalje, onda ona se, naravno, leči i urin se kontroliše, dakle, na bakterije urinokultura na osnovu antibiograma, onda određujemo i vrstu leka, lečenje traje duže, ali je manje ozbiljna problematika nego kada je u pitanju neko organsko oboljenje koje zahteva često i hiruške intervencije. A koliko je opasno kod dece operacija kile i vraćanje testisa? Pa dobro, to su rutinske operacije. Znate kako, mi svakoj vrsti hiruške intervencije za nas, naravno... Da, zato sam i htjela da kažem za vas je rutinska. Za nas rutinske operacije, zato što su najčešće i uvek se uspešno rešavaju. Ali naravno pristupamo vrlo odgovorno i ozbiljno svakoj vrsti intervencije, zato što se one rade u opštoj anesteziji. I naravno, evo sad pravim jednu digresiju, naravno deci treba u svakom slučaju omogućiti bezbolne intervencije. Bilo da je to lokalne ili kod veće dece, ili ništa ne treba raditi bez anestezije, to je stav Svjetske zdravstvene organizacije i naravno i dečje hirurgije. Znači, naravno za roditelje uvek, veliki stres je. Mi naravno vršimo preoperativnu pripremu, pored svih onih analiza, potrebnih konsultacija pedijatra, pregled drugih organa zbog uvođenja anesteziju i vršimo naravno takozvanu i psihičku pripremu sa decom. Uvek razgovaram i mogu da vam kažem da su najzahvalniji pacijenti. Vrlo su zahvalni pacijenti iz razloga što kada imate dobar pristup sa njima, koji se približite, ako se spustite na neki nivo objašnjavanja, onda to dobro odreaguje i razume. Da. Naravno i roditeljima je potrebna ta neka psihološka priprema, mi uvek objašnjavamo da li ima rizika ili nema rizika, u kojoj meri i tako dalje, tako dalje. U suštini nije opasno ako dođe do toga da ili kila ili Pa znate šta, to može da nosi svoje komplikacije. Znači, opasno je ako dođe do uklještenja, onda je to hitna hiruška intervencija, onda tu može da dođe do komplikacija, oštećenja
oštećenja creva, jer je često sadržaj u toj kilnoj kesi, sadržaj je crevni sadržaj, ako dođe do uklještenja, ali to se manifestuje ovaj bolom, otokom, bolom, povraćanjem, izostanku vetrova i tako dalje. Ima tu svoje simptome neke koje... Ne, naravno, naravno. I onda je to uvijek hitna hirurška intervencija ukoliko ne uspemo da uradimo repoziciju. Mada kod uklještenja, i to je važno, uklještenja kod ženskog deteta, ne treba vršiti repoziciju, vraćanje, treba odmah intervenisati iz razloga što u sadržaju može da bude jajnik i onda ako ga... Da, mi, da. Da može da dođe do oštećenja jajnika ako pokušavate da vratite, jer je osjetljiviji nego kad vraćate... Da li se kod devojčica javlja problemi sa jajnicima, da se desi neka cistica ili nešto? Da može da se desi to kod malih ženskih deteta? Pa događa se, događa se, ali uglavnom su te ciste fiziološke i događa se u nekom malo uzrastu 10 pa ne... Na gore. E sad kad ste rekli ovaj da deci nikada ne treba raditi bez anestezije i da treba što blaže i što bezbolnije uraditi svaku intervenciju, nekada su se krajnici operisali bez anestezije. Koliko se ja sećam da je to bilo... Da, čas istorije, čas ćemo mi to, da. Deca vrište, kukaju, jedi sladoled posle toga i prolazi. Da. Sada se već to radi ovaj u anesteziji. Koliko je lakše i vama, a koliko je lakše i deci? To rade specijalisti otorinolaringologije, dakle, to nije naš... Da, ali ja se to nešto povezujem sa hirurgijom. Uopšte, svaka intervencija, sada se vratimo, svaka intervencija koja naravno uvek je bolna, treba raditi u anesteziji. Kod veće deci, neko moje iskustvo je da kada su u pitanju neke promene na koži, počeo od tih mladeža pa nekih drugih benignih izraslina, moje iskustvo je da ispod 10 godina nikako ne možete dobiti saradnju od deteta da radite to u lokalnoj anesteziji. Starija deca, sa starijom decom možete da postignete saradnju da u ovoj lokalnoj anesteziji to uradite, ali deca uzraste ispod 10 godina vrlo, vrlo teško i onda, kažem, onda je to potrebno raditi u opštoj anesteziji, one su kod kratkih intervencija i kraće anestezije, ali svaka nosi određen rizik, zbog toga se vrlo, vrlo ozbiljno pristupa. I naravno uvek je, onda kažem, ishod dobar. Mi uvek očekujemo dobar ishod. Doktore, idemo na malu pauzu. Vidite kako vreme prolazi sa dobrom pričom i sa dobrim temama. Čas ovo vreme se nekako okrene. Idemo na mali blok reklama samo pa se vraćamo ako se slažete sa mnom. Naravno. Dragi moji, idemo samo na malu kratku pauzicu i vraćamo se jako brzo, tako da imamo još dosta šta pitati doktora i dobiti naravno dobre odgovore za sve moje mame. A posle toga, posle bloka reklama, spremite se, pitaćemo mi koje su doktoru bile najteže bolesti i koja su deca možda bila malo, da nisu imale saradnju, a koja mu je u sećanju ostala sa najboljom saradnjom. Eto, za ne daj Bog može sve nekako da pripremimo, naš mozak nikad se ne zna šta može da se desi. Hajde idemo na blok reklama. Dom zdravlja Medicus Universalis je savremena i dobro organizovana medicinska ustanova koja obezbeđuje kvalitetnu brigu o zdravlju dece i odraslih. Stručni tim i maksimalna posvećenost pacijentu su osnovni kvalitet u ponudi zdravstvenih usluga. Na 1300 kvadratnih metara u 17 savremeno opremljenih ordinacija radi preko 60 stalno zaposlenih. Pacijentima su na raspolaganju terenska služba i prevoz pacijenata u zemlji. Na novoj lokaciji u Rasadniku u savremeno opremljenom prostoru radi kabinet za magnetnu rezonancu. Na kvalitetnim aparatima rade vrhunski stručnjaci radiolozi koji će vam dati pismeno i usmeno objašnjenje snimka kao i eventualni predlog šta dalje. Tu je i ekipa iskusnih konsultanata, specijalista iz Beograda, Niša i Vojno-medicinske akademije kojima se možete obratiti za savjet i kompletan pregled. Dom zdravlja Medicus Universalis. Evo,
Evo, posle jednog malog bloka reklama vraćamo se i nastavljamo da pričamo. Dobra priča, verujte mi, mene prvenstveno mnogo šta zanima. Doktor specijalista dečje hirurgije Dragan Arsić večera sa nama, tako da eto, nastavljamo tamo gde smo stali. Doktore, verujem da ste imali mnogo pacijenata, dece i da je tu bilo raznih situacija. Koje su neke od operacija ostale, onako da kažem, da su i dan danas negde tu u vašim mislima i onako najupečatljivije? Da, nešto što nikada ne možemo da zaboravimo, ja i ceo taj tim moj, to je slučaj devojčice Jelene koja je povređena u toku bombardovanja kada je blizu Kraljeva, u mestu Vitanovac, granata pogodila autobus. Ja sam završio radno vreme i još sam praktično bio u krugu dvorišta kada su sirene objavile da je bilo napad u okolini Kraljeva, a onda smo čuli da je povređen autobus, da je granata pogodila autobus i odmah sam se vratio nazad. Posle izvesnog vremena doneli su devojčicu sa praktično, devojčicu 7 godina ili nepunih 7 godina koja je toga dana bila da se upiše praktično, da se upiše u prvi razred. Doneli su devojčicu sa amputiranom nogom. Naravno, u veoma teškom stanju, zato što je iskrvarila, praktično smo odmah ušli u operacijsku salu i morali smo da uradimo takozvanu reamputaciju. Nije bilo praktično, što kažu, bilo kakvih mogućnosti da se bilo šta drugo uradi, osim te reamputacije, i to nam je bilo, verovali ne, ceo tim je plakao i... Ja vidim da biste vi sad mogli da zaplačete, ne znam koliko to... To je jedan od najtežih momenata, zaista, znači, bilo je različitih sudbina i različitih, ali to je jedan od najtežih momenata. Sutradan je još jedna devojčica iz Ušća, druga ekipa to radila, sutradan koja je bila starija, takođe sam putirao nogom i takođe, naravno, ne mogu, iako nisam učestvovao u toj operaciji, ne mogu da zaboravim ni to. Tako da su bili najteži momenti kada smo, inače posle u tim, da kažem, ratnim uslovima radili, koliko je to trajalo. 3 meseca radili smo, naravno, intervenciji kod odraslih, bilo je mnogo povređenih u ratu. Što se tiče, da kažem, tih nekih, drugim nekim okolnostima, za kažem, pamtim jedan slučaj kada sam krenuo na neko druženje na Ušću sa nekim prijateljim privrednicima. To druženje smo dogovarali duže vreme. Stigao sam do Bogutovca, kolega me je pozvao telefonom i kaže, imamo hitan slučaj odojče iz Trstenika sa praktično vezanim crevima. To je trajalo neki 3 dana praktično. I naravno, ja sam s istog trenutka, što kažu, okrenuo, javio prijateljima da mora se vratiti nazad. Vratio se, ušli smo u salu, bila veoma teška operacija sa neizvesnim ishodom. Hvala Bogu, sve se to lepo završilo, a onda kada sam došao kući, ćerka je spremala ispit na pravnom fakultetu. Na trećoj godini je tada bila i rekao sam joj da si koji slučaj otišla na medicinu. Sada to je biti da upišeš pravni fakultet, a ona mi je odgovorila, pa ko ti je kriv, sam si biro ovaj profesor. E sad hoću da kažem da zaista mi nemamo privatni život. Znači, nikada ne znate kad može. Apsolutno.
Mi smo mesečno bili pripravni po 7-8 dana, znači to znači dan, noć. Ne znate kada ćete dobiti poziv da odete i ne možete da napustite grad. Znači morate da budete tu blizu, srećom, pa sad imamo mobilne telefone pa možemo da budemo negde, ranije smo morali da budemo maltene pored telefona u kući zarobljeni ili kako da kažem, ovaj, osuđeni bez krivice. Da. Ali sam, dobro, to sve to, ta profesija nosi, sve se to na neki način potisni, zaboravi kada uspešno završite operaciju. Onaj slučaj o kome sam pričao, hvala Bogu, sve je to krenulo na bolje. 3-4 dana smo strepili, kolege i ja, naravno, kako će to jesti, jer je inače, kažem, poprilično veliki rizik bio i opasno. Te vrste bolesti su opasne po zdravlje, posebno kada se to kasnije dođe na intervenciju. Ali, eto, i naravno, bezbroj drugih, kažem, situacija bi mogli da pričamo o mnogim situacijama. Kad dođete kod kuće i kad vas ide u kućani neraspoloženog, da li vas pitaju, da li volite tog momenta da pričate o tome što se desilo ili pustite? Pa ja ih nisam opterećivao, tad sam ispričao, recimo, ćerke, jer nisam, uglavnom sam pokušao da ih ne opterećujem, ali naravno, ne možete izbegnete, vi to je život, ne možete izbegnete kad imate neku tešku, kažem, situaciju da to ne podelite. Da. Ali naravno, kažem, što se tiče tog privatnog života, praktično ga... Zatvor bez zatvora. Nemate. Tako je, zatvor bez zatvora. I mislim da je da je potrebno da što više lekara se ipak opredeljuje, a nažalost sve manje se za hirurgiju opredeljuje, jer nam nekako fakultet postaje ženski veći broj, jeste, veći broj ženskog pola, jeste, upisuje, a one se malo teže odlučuju za hiruške discipline, što je i razumljivo. Pa ja nekako sa moje tačke nekog gledišta, ipak hirurgija nije ni malo laka, jer ipak ja mislim da opšta praksa i svi drugi specijalisti odrede bolest, a vi ste tu koji trebate to ili da otklonite ili da... Pa dobro, uvek ima, naravno, u svakom svakoj specijalnosti uvek ima, kažem, odgovornosti i tako dalje, ali ima, da kažem, one specijalnosti koje ne zahtevaju, recimo, takvu vrstu pripravnosti, šta znam, tako dalje. Ali naravno, i internista ima svoj deo, što kažu, težine u poslu i odgovornost i tako dalje, i akutna stanja i kod internista, bez obzira što nisu hiruzi, recimo, ipak jeste, boli i tako dalje, to su isto akutna stanja. Tako da, šta ja znam, uglavnom, svi lekari neki malo lakše, neki manje, neki više. Da li vam se desi da vam sad pacijenti, već odrasle osobe, priđu, pokažu doktore da nije bilo vas? Pa ne, naravno, da, to je, što kažu, praktično svakodnevnica. Mi koji živimo u manjim gradovima, onda se češće srećemo i prepoznajemo i tako dalje, ali najdraže kad ta ti pacijenti, mali pacijenti, malo odrastu, pa kažeš, doktore, ti si nema. E sad, koji je bio najmlađi pacijent? Pa rekao sam odmah porođenju. Porođenju, ali nekako da izbacimo to porođenju, ovako, da kažemo, eto, 2, 3, 4 godine od toga. Mi imamo intervencije, radimo intervencije praktično one koje zahtevaju posle samog rođenja i onda od mesec dana, recimo, kad govorimo o tim uklještenim kilama, praktično operišemo i bez obzira na uzrast. U periodu odojčeta takođe imamo veliki broj operacija, u periodu odojčeta, u periodu od prve do druge godine. Malo pre sam zaboravio da kažem, kad smo govorili o nespuštenim testisima, optimalno vreme je do druge godine da se ne zakasni, to je jako važna informacija
za roditelje. Tako da, to je neko optimalno vreme oko druge godine. Posle toga dolazi do tih propadanja germinativnih ćelija i tako dalje, slabiji razvoj i tako da ne treba dugo čekati. Samo još da vas pitam, eto, da damo još jedan savjet za sve mame koje imaju mušku dečicu, što se tiče polnog organa. Da li mame prave problem kada one same gledaju da vome kožicu ili treba... Da, dobro pitanje, najčešće. Da kaže i ovaj izazim. Ja obično kažem, ali to nisam ja izmislio, nego sam čuo, da kažem, tu kao neku vrstu izreke. To nije igračka za doktore i za roditelje, nego igračka za djece. Gde je taj otvor nije sužen u toj meri da pravi probleme prilikom okrenja, ne treba, da kažem, ne treba na silu, jer to je bolna reakcija. Sećam se dečaka naše glavne sestre, kome je u 6 godina bez anestezije prevukao tu kožicu kolega. On ga, verujte, on je sad momak, ima 25-6 godina, on ga mrzi dan danas. Opet se vraćamo na onu priču da sve što je bolno ostavlja neku vrstu posebno, da. I dobro, mi sad kad moram malo da taj otvor da proširimo, onda imamo, što kažu, taj lokalni anestetik, sprej i tako dalje. I naravno, opet je jako potrebna dobra priprema, ali na sreću sada postoji, a to su naše kolege iz Tiršove ulice, praktično tu metodu prikazali u Londonu pre jedno 7-8 godina i dobili su jednu od važnih nagrada. To je utrljavanje masti pri vrhu glavice, penisa, samo kožu, mast didermal, sad nije reklama, ne znam niko proizvodi, zaista ne znam koja fabrika proizvodi, ali mi ga prepisujemo vrlo često i jako se uspešno to rešava. Tako da do jedno 7. godine praktično ne treba žuriti sa tim, naravno, a ukoliko je dovoljan otvor da ne pravi probleme sa mokrenjem, ako mlaz nije uzak, iako normalno dete mokri, može da se to reši i utrljavanjem masti, postepenim prevlačenjem. Ja, eto, kažem, zbog tih trauma ne preferiram da se to... Bez neke anestetike, da. Da, bez anestetike se naglo prevlači i tako dalje. Da, vi ne volite da vas deca mrze, nego da se jave... Nego kad malo porastu da piju kafu sa vama. Pazite, nisam ja sam to izrekao u svojoj, ja mislim da je negdje zapisano u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Da, da, da. Upravo prevedeno na naš jezik, to znači da to je to igračka za decu, ne igračka za roditelje. E sad, ko je, kada dođe do hiruške intervencije, ko je gori tu? Mame ili... Pa uvek mame. Uvek mame, što je razumljivo. Što je razumljivo, naravno, što kažem to. Ali da li nekada... Naravno, očevi su vrlo, što kažu, osjetljivi kada su deca u pitanju. Ali oni to nekako drugačije mnogo pokazuju. Nekom, ja koliko sam primetila, da više ćute, suzdržani su i čekaju tu neko. Da, pa dobro, ne žele da ispolje tu neku vrstu, da kažem, preosetljivosti muškarca, to je bar u Srbiji tako. Ali naravno uvek je potrebno objasniti roditeljima do sitnica, praktično objasniti, da kažem, eto, ne možda sam postupak i celu metodu operacije, ali treba im objasniti šta, bilo kakva intervencija se radi, treba upoznati. Naravno, i sudsko-medicinski, svaki lekar je obavezan da predoči sve, pa čak sada se u istoriji bolesti traži potpis, saglasnost. To i ranije, naravno, ali saglasnost na to, pa potpisuje lekar da je objasnio, potpisuje i roditelj da je to objašnjenje razumno. Tako da to... A da li su bespotrebno nekada mame zabrinute i onako sve u nekoj tenziji? Pa ja prvo kažem, ne bi to tako rekao.
Za mene je uvek ta neka, neko podozrenje, neka, što kaže, neka vrsta možda pozitivnog straha i iščekivanja, pa to je ljudski, realno, ali mi se trudimo da ih, da ih smirimo, naravno. I, i to najčešće, pa nije ni slučajno ljudi koji se opredeljuju da se bave takvom vrstom, da kažem, da se bave decom pre svega i tako dalje. Ja mislim da oni moraju da imaju mnogo više pažnje, ljubavi i tako dalje, tako da... To je. Koliko je teško biti dečji hirurg i sada kada biste ponovo upisivali, da li biste opet upisali? Pa naravno, nisam se nikada pokajao, ja kažem, zato zbog te prevelike odgovornosti svoje ćeri sam rekao to što sam rekao, ali naravno da je to velika, znači ipak velika, iako je velika odgovornost i velika, da kažem, obaveza, a to je velika ljubav. Jel da? Dobro. Ne znam da li biste imali neki savet da date mamama, pogotovo eto kod muške dece ili kod devojčica, šta da izbjegavaju, da li taj pampers šteti i dečacima i devojčicama? Što pre, naravno, što se toga tiče, što pre, ja kažem, kad vidim kad god dovedu roditelji dete od 2 i 3 godine sa pampersom, ja onda posvetim malo više pažnje i uvijek im savjetujem da što pre, da što pre skinu. Znači, i treba stvarati fiziološke navike, da kažem, navike što pre, što ranije na noši i što pre se osloboditi toga. Kao što i savjetujemo prilikom pregleda, ultrazvučnog pregleda kukova, naravno, orijentacijono sedenje od dečeta odobravamo sa, praktično preporučujemo sa 5 meseci, a oslonac na noge sa 8 meseci, zavisno naravno od nalaza, ultrazvučnog nalaza. Aha. Ali orijentacijono u većini broja je to tako. I prihvatio sam, da kažem, mišljenje fizijatara da ne treba koristiti dubak, a treba se dete da se izbori, možda puzi da se izbori za uspravan hod. Dobro. To je onako jedan savjet za mlade roditelje. E sad, još samo hoću da pitam jedno pitanje. Da li obično kada dete zaboli stomak ili zaboli nogica, obično negde tu bake povedu kolo, a mame su onda, što ja kažem, kao naslednici, pa se stavljaju neki temelemi, obloge, da to prođe, a ne ide se odmah kod lekara? Ne, nikako ne treba, naravno, čekati kada roditelji primete da se to nešto nije u redu, ne samo zbog bola ili tako dalje. Naravno, treba da ga povedu odmah kod pedijatra, kod izabranog pedijatra, pa će onda ono odrediti da li je u pitanju neko hiruško oboljenje ili ne. Pa kada je u pitanju i bol u trbuhu, znači, postoje stotu razloga zbog bola u trbuhu, jedan je upala slepa u creva ili ja, tako da, ali u svakom slučaju, svaka vrsta bola koja potraje duže od sat, dva sata vremena, treba da se ode kod pedijatra, pa će onda predeliti da li... Da. I za kraj mi recite, recite. Da, još nismo pomenuli da se bavimo i traumom, naravno, povredama i tako dalje. Tu ima svoje specifičnosti. Znači, bavimo se, dečja hirurgija se bavi i traumom, povredama. Da, da, da. Praktično, i tu imamo dosta specifičnih povreda, recimo povreda lakta, ni po koju cenu ne treba da vode kod nadležnog lekara, ni zbog kakve povrede, a posebno tu imamo loše iskustvo kada roditelji povedu kod nadležnog lekara, a to su veoma složeni prelomi u predelu lakta. Naravno, i drugi prelomi su teške prilade. To je nešto što bi sad, ni po koju cenu, zaista ne, zato što mi imamo mnogo posla, nama ne mogu nadri lekari da budu nikad. Da, da, da. Da li se ravni tabani leče kod deca? Naravno, to, eto, kažem, nismo jedan od tih, pomenuo sam u stvari. Da, jeste, rekli ste za... Tu spada i naravno
i ovaj, spuštena stopala ili, ili ravna stopala. Ovaj, obavezno, kad imamo takav slučaj, ovaj, najčešće preporučujem ortopedske uloške, duboke cipele u najranijem detinjstvu sa, sa, ovaj, sa ulošcima, ortopedskim ulošcima. Ako ne pomaže to? Duboka cipela, savjetujemo i vežbe i naravno uvek će ortoped, imamo i korektivne, pravimo i korektivne gipšine i tako dalje, ako je, ako je to potrebno, uvek će ovaj dečki hirurg da, da proceni koja vrsta ovaj, lečenja je, je potrebna. Kažem, najčešće, ono ja imam običaj da kažem, od rane jeseni do kasnog proleća duboku cipelu sa, sa ulošcima. Da. To je nešto što je prihvatljivo i, i može da pomogne, ali na duži period, naravno. Da. Doktore, malo smo približili našim gledalcima ovaj, uopšteno dečju hirurgiju i koliko je, prvenstveno koliko je odgovorna, odgovoran posao, sve ostalo ostavljamo negde na stranu i osjećanja i bol, negde sigurno imate bol, jer nije baš sve jedno videti jedno malo stvorenje na stolu koje trebate da, ja kažem obično recnuti, pa i kad... Naravno, odgovornost je... Odgovornost je velika, a videla sam po vama vaše osjećanje kad smo malo, malo čas pričali o devojčici, ovaj, da ste bili na ivici suza, žao mi je to što, ali sam mislila da, da nije bila, da nemate baš tako tužna i jaka sećanja, ali šta da radimo, život je takav, nosi uvek neke svoje ove priče i posljedice. Mnogo vam hvala na ovim pričama, ja naravno pozivam sve mame ako imaju neki problem da se obavezno jave Medicus Universalis, da ne čekaju, da ne stavljaju te meleme i, i kao što smo rekli, ovaj nadri lekari koji će lečiti ovaj našu decu, a što se tiče dečaka, da ne budu one hiruzi neko i da se ne igraju, nego da to puste neke specijaliste koji će to ovaj, onako stručno da odrade, da deca nemaju. To i pedijatri znaju. Eto, da deca nemaju tu traumu. Ja se nadam da je i vama bilo zanimljivo sa nama. Nekom drugom prilikom da, ovaj, da sednemo pa da popričamo malo i o drugim nekim ovaj, vidovima operacija koju rade deči hiruzi i šta sve može da se desi, desi kod dece, a da vi to onako popravite i da tu izraste u jedne dobre momke i devojke. Hvala vam što ste... Hvala vam što ste bili gost večeras, hvala vam što ste odvojili vreme i vidimo se nekom drugom prilikom isto da pričamo ovako interesantno, zanimljivo i neke, eto da nas spremite neke dobre priče ovaj, iz vaše profesije. Hvala još. Evo, dragi moji, ja se nadam da ste i vi uživali večeras koliko i ja. Kad je dobar sagovornik, vreme mnogo brzo prolazi, a čuli ste i interesantne priče i neke priče koje negde vrate tužno sećanje, ali kao što smo malo čas rekli, sve je to život i sve nekako se preživi i prođe. Ako imate neki problem, Medicus Universalis je tu, doktor je tu, nemojte da budete vi ni hiruzi, ni lekari vašoj deci, već pustite to da specijalista odradi i naravno da ustanovi koliko je boljka opasna, koliko može da se izliči nekim drugim s lekovima ili jednostavno vežbama, da ne mora se ići odmah na, na operacioni sto, jednostavno prepustite se timu lekara, prepustite se prijateljima koji ostaju prijatelji za ceo život. Hvala vam još jednom na pažnji, ostanite uz program televizije Efimija, a ja vas čekam naravno sledeće ponedeljka u isto vreme da ispričamo novu priču, da damo nove savete i da saznamo mnogo što što nismo ni znali. Doviđenje i prijatno. Dom zdravlja Medicus Universalis je savremena i dobro organizovana medicinska ustanova koja obezbeđuje kvalitetnu brigu o zdravlju dece i odraslih. Stručni tim i maksimalna posvećenost pacijentu su osnovni kvalitet u ponudi zdravstvenih usluga. Na 1300 kvadratnih metara u 17 savremeno opremljenih ordinacija radi preko 60 stalno zaposlenih. Pacijentima su na raspolaganju terenska služba i prevoz pacijenata u zemlji.
Na novoj lokaciji u rasadniku u savremeno opremljenom prostoru radi kabinet za magnetnu rezonancu. Na kvalitetnim aparatima rade vrhunski stručnjaci radiolozi koji će vam dati pismeno i usmeno objašnjenje snimka kao i eventualni predlog šta dalje. Tu je i ekipa iskusnih konsultanata, specijalista iz Beograda, Niša i Vojno-medicinske akademije kojima se možete obratiti za savjet i kompletan pregled. Dom zdravlja Medicus Universalis.